Naša turistička agencija se pobrinula da vaš boravak u Španiji bude nezaboravan doživljaj za sve vas. Još 2 sata leta i naći ćemo se na prelepim plažama Palma de Majorke, obasjani toplim suncem Mediterana. Hoćeš li konačno srediti to za sobu? Hoću, kako da ne. Druže Vodiću, mi smo tek venčani. Mi smo na bračnom putovanju, a vi ste nas razdvojili u 2 hotela. Da pogledam spisak. Šta može da se učini za vas? A evo ga, može, kako da ne. Hotel Eukaliptus, ako vam odgovara. U 3-krevetnoj sobi. Odgovara, kako da ne. 3-krevetna soba, si ti normalan? Zašto? Ko zna koga će da nam smeste kao 3. mi smo na medenom mesecu. Pa da, imaš pravo. Tek smo krenuli, a ti si već zaboravio. Oprostite, ne odgovara nam 3-krevetna soba. Mi smo platili aranžman za 2 osobe. Odmah ću da razmotrim neku drugu mogućnost. Zovu vas